ali nek nauči odmah kako treba. U ministarstvo ćeš mi, kad neš ništa drugo, neš škole, nećeš da učiš, ićeš u ministarstvo. I to obrazovanja, kulture, ako baš je dijete bezobrazno, onda ga spucaš u ministarstvo za evropske integracije. Tamo, pa nek vidi kako je. Sram, pa isti pil. Pa ćeš fino, odmah od jutro, od 8 kafa se pije, od 8. Nema od 9, od 8. Od 8, ja. Pa fino kafu, pa onda u 10 moraš doručkovati. Nema, neću, moraš. I to u restoranu, sve. I lignje ćeš jesti, sve. Sram te bilo. Kolega nema... Pa evo, pričam sad, preporučujem roditeljima, kad im djeca ne slušaju šta će raditi. A je li? Pa ja da im odmah, evo kažem sad. Ako je vaš dijete bezobrazno, ministarstvo za evropske integracije, tu ga da postoji, pa nek vidi.